Moj matori, satovi su stali jutros. Vreme se po tankoj kazaljci prelilo. Prošlost mi nju nabila pod nos. Slabo se šta promenilo. A mislio sam vetar i odno iz glave i dovoljno je to ime da ne spominjem. Onda sam video pramen kose plave. Sav put tad posu se ime. Znaš, vino što pijemo staro je, ko njene oči onog dana. Ovi trenuci postoje da sećanja broje, mnogo takvih stoje za nama. Zaboravljeni negde gde se rađa sunce, igramo večite begunce. Hteo bih zauvek da ostanem u snu, jer u stvarnosti samo sam na dnu. Dunav me nosio do napuštenog šlepa, 40 neku godinu daleko. Na srcu su se rašila dva sitna štepa, ali to se desi kad kreneš preko.